Zbog visokih temperatura i toplog vremena koje pogoduje nastanku i brzom širenju požara na otvorenom prostoru, Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije apelovao je na građane da budu odgovorni i poštuju odredbe Zakona o zaštiti požara. Apel je upućen i iz Odeljenja za vanredne situacije u Sremskoj Mitrovici. Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova apeluje na građane da ne pale vatru na otvorenom prostoru, i ako primete požar, odmah o tome obaveste vatrogasnu spasilačku jedinicu na dežurni broj 193. Podsećamo naše građane da je paljenje vatre na otvorenom prostoru Zakonom o zaštiti od požara zabranjeno i da su propisane kazne za fizička lica od 10 do 50.000 dinara i za pravna lica od 300.000 do 1.000.000 dinara. Prema rečima nadležnih, pripadnici sektora za vanredne situacije će u narednom periodu vršiti pojačan nadzor u cilju suzbijanja paljenja vatre na otvorenim površinama. Na taj način broj požara će biti smanjen, a bezbednost građana biće na višem nivou.